Ovde se izgleda dolazi samo noću. Čije je naše kupalište? Čija je ova zemlja bila i ko je ovo kupio? Hidroelektrana Pirot ili grad Pirot? Ovo je kompenzacioni bazen 2. Eno, jedna gospođa se sunča. Kompenzacioni bazen 2 koji je kasnije dobio naziv gradsko kupalište, a vajni novinari su ga nazvali Pirotsko more. Evo. Sad ovo izgleda ovako. Ja ću ovo kao korpus delikt da pošaljem gospođi Zorani Mihajlović, potpredsednici vlade. Stekao sam utisak da je ova žena jedina zainteresovana da se ovde u Pirotu nešto reši. Gospođo Mihajlović, molimo vas ili vas molim da nam pomognete. Ovo je propalo, uležene pare, ljudi su dolazili prvih nekoliko godina. Bilo je puno. Da vam kažem, ili da vas podsjetim, Piroćanci, da smo mi odavde radili emisije, direktne prenose uključenja sa gradskog kupališta. To ste zaboravili. Kao što ste zaboravili još mnogo toga. Ali to nije bitno. Ovo bi neko mogao da dođe i da uzme za staro gvožđe. A u koje ćemo gvožđe da bacimo ovo naše kupalište, ovu močvar? Ja ne znam šta sve ovde ima od biljnog i životinskog sveta. Morat ću da pitam nekog profesora biologije. Pogledajte. To može da bude naučno-nastavni centar za biologe. A ovo u nekoj zapadnoj zemlji, ajde, ne mora zapadnoj, u nekoj zemlji bi neko morao da odgovara što ovo ovako stoji. Pogledajte. Žalosna vrba, iva, sad je još tužnije. Pogledajte, potpredsednice, onda pitajte tamo. U EPS-u, u hidroelektrani. Pitajte i našeg gradonačelnika. Šta uradiste od ovoga, ljudi? Gospodin Grčić kaže Vladan Vasić kriv. Vladan Vasić kaže he, Pirot i EPS-u krivi. Nisu potpisivani ugovori. Ucenjivali su nas kad će vodu dadu, kad će ne. Kad su bili u političkom raskoraku. Sad kad su u zajedničkom braku i sad ne mogu da se dogovore.